Nikola Pučo, novi je trener fudbalskog kluba Radnički. Predstavljen je na današnjoj konferenciji za novinare. Predsednik Bratislav Ćirić veruje da je naš klub u mladom stručnjaku pronašao pravo rešenje. Mogu da izrazim zadovoljstvo da svima vama predstavimo novog šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Radnički. To je gospodin sa moje desne strane, gospodin Nikola Pučo, trener sa kojim je Radnički napravio saradnju posle odlaska prethodnog trenera. Svi znate da je uprava bila na teškom zadatku, da je imalo vrlo malo vremena, obzirom da su se igrale dve utakmice za redom, u nedelju i u sredu, i da smo nakon toga morali da imamo trenera. Uprava je uložila maksimalan napor i evo došli smo do, ja se nadam, adekvatnog rešenja i do šefa stručnog štaba kakav Radnički iz Pirota i zaslužuje. Nikola Pučo je s uspehom radio u mlađim kategorijama Crvene zvezde i OFK Beograda. Ističe da mu je čast što preuzima klub kakav je Pirotski Radnički. Optimista i veruje da naš klub može da ostvari zacrtani cilj. Ovo je za mene veliki izazov, zato sam zahvalan ljudima što su prepoznali u meni čoveka koji može da ispuni ciljeve. Moja karijera je bila uspešna, dosta uspešna u radu s mlađim kategorijama i sad je vreme da se potvrdim u seniorskom fudbalu. Ja to tako vidim. Imam puno ideja. E sad, sprovesti te ideje u delo nije uvek lako. Ja ću se truditi. Da li će to... Mislim da nam je potrebno vreme, konkretno. Postoji šansa da tu ta energija bude, da kažem, pojačana i sa određenim igračima, ako uspemo do kraja prvog roka dovedemo nekog igrača koji bi takođe doneo tu neku novu energiju, ali mora da donese i kvalitet. Znači, nećemo dovoditi samo da bi dovodili. Tako da, ja sam optimista, nisam ovde došao radi reda, nego voleo bi jednog dana kad ga budem odlazio, jer će to sigurno biti jednog dana da ostavim neki tragovi. Pučo će na klupi Belih debitovati u nedelju protiv OFK Žarkova. Prvi saradnik će mu biti Milan Ćirić. On ističe da Bele očekuje težak posao, ali da mogu da pobede ekipu iz vrha tabele. Nažalost, nismo uspeli u Kragujevcu, ali mislim da od samog starta utakmice protiv Žarkova moramo ući maksimalno agilni i spremni da pokažemo onu igru koja nas je krasila prošle sezone i da to krunišemo pogodcima. Smo kompletni? Jesmo, svi mogu da igraju, na sve možemo da računamo. Utakmica Radnički Pirot OFK Žarkova igra su nedelju od 16 sati bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot.